sam Pepa Prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Izgubljeni ključevi. Pepa i njena porodica se vraćaju sa izleta u planini. Vreme je da se krene kući, svi u kola. Hvala što ste posjetili planinski vidikovac. Dođite nam opet. Ključ, ključ. Ne, George. Ne smeš da se igraš ključevima. Izgubit ćeš ih. Ali ti se igraš ključevima, tata. Ja sam odrastao, Pepa. Ja neću da ih izgubim. O ne, tata Prase je ispustio ključeve u slivnik. O, Dobro, idemo kući. to bi moglo da bude problem. Zašto? Tati su ispali ključevi u slivnik. Jo, tata Prase. Ne brini. Izvući ću ih uz pomoć ove grane. Ura! Dublje je nego što sam mislio. Grana nije dovoljno duga da dosegne ključeve. Treba nam štap za pecanje. Da zakačimo ključeve udicom. Možda gospođa Zeka prodaje pecaljke? Prodajete li štapove za pecanje? Prodajemo, ba da ne znam zašto. Na planini baš i nema ribe. Ne pecamo ribu, nego ključeve automobila. Mom, tati su ispali ključevi u slivnik. Nećete ih upecati. Taj slivnik je jako dubok. A čemu služi slivnik? On služi da se voda posle kiše slije do mora. Najlon za pecanje nije dovoljno dug da dosegne ključeve. O, Bože! Koliko je dubok taj slivnik? Saznaćemo ako iz njega bacimo kamen. Odlična ideja. Da izbrojimo koliko mu treba vremena da padne na dno. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je duboko. Lepo vam kažem. Pa šta ćemo sad? Stižu gospodin Bik i drugari. Kopač, dizalica. George voli kopače i dizalice. Zdravo svima! Zdravo, gospodine Biku! Dobrodošli na planinski vidikovac. Jeste li došli nekim poslom? Ne, imamo slobodan dan, pa smo svratili do Vidikovca. Daleko se vidi odavde, šefe? Da, baš je lepo. Gospodine Biku, a da nam pozajmite malo dizalicu? Šta će vam? Mom, tati su ispali ključevi u slivnik. Ne brinite, odmah ćemo ih izvući. Gospodine Nosorogu, dajte dizalicu. Čuvaj! Spuštaj! Imamo sreće da je naišao gospodin Bik. Da, on će sigurno da nam nađe ključeve. Ne može dublje, šefe. Gospodin Bik je šef. Jeste li našli ključeve? Nismo. Previše je duboko. Pa šta ćemo sad? Ništa. Raskopat ćemo put! Gospodin Bik raskopava vidikovac. Stoj! Šta se dešava? Mi se vratili na vidikovac. Trenutno ga raskopavaju. Neće dugo. Mom, tati su ispali ključevi u slivnik. Obustavi! Obustavi! To su ključevi! Našli smo ih! Izvolite! Hvala vam, gospodine Biku. Ma, nema na čemu! A gde je nestao vidikovac? Od planinskog vidikovca je ostala samo rupa. To je sad pećina. Dobrodošli u pećinski vidikovac. Zahvaljujući mom tati. I gospodinu Biku. Da! Ja sam majstor za kopanje rupa! Gospodin Bik voli da kopa rupe. Svi vole da kopaju rupe.